Bok ekipa, ja sam Ivan i... Bok ekipa! Bok ekipa, ja sam Ivan i danas sa mnom... Rafael Jajić. S kojeg kanala? Rafael Jajić. Tako je, i danas snimamo jedan video u kojem... ovo bi trebalo biti kao neki challenge, još ne znam kako će se shvatiti točno, ali pogađamo slavne osobe na način da jedan drugom pokazujemo nekakvu fotku koja je možda izrezana u nekom dijelu pa se ne vidi cijela ta osoba, ili je ta osoba u nekakvom drugačijem stanju, ili kako da to nazovemo? Ja te nisam uopće slušao. Isuse moj Bože. Ajde, pošto si gost na mom kanalu, možeš ti prvi krenut pa mi pokaži neku fotku. Fotku ćemo vam staviti tu negdje, jedan preko drugog, nemam pojma, negdje. Krenut ću s laganom. Ajde. Ona Jennifer, kako se slijep prezime, Lawrence, tako nekako, nemam pojma. Je to bilo to? To je prva slika. To! Znači, ovo je jedan bod za mene, by the way, ko izgubim. Tako je. On mora napraviti neku kaznu, još ne znamo koja kazna jer nam tek to pišete na Instagram pa budemo odredili kaznu na kraju. Evo ovo, mislim skinuo sam s Google pa je malo kvaliteta, da. Ovo je bilo lako, fuck, a nema veze, ajde. Ovo je Davor Gerbus, ili je? Da, nije. To, kakvi smo dobri, daj već od 5. Zašto tako dobro, zašto tako lagano, sam ja ne znam. Okej, jesi spreman za ovo? Ne. Ne. Čekaj melice. Da. Ajde. Mašu. Da. Znaš zato što sam... Znam njezine te prve pjesme, pa mi znam iz tih spota. Fuck, ozbiljno, ja bi trebao razmisliti neko vreme, pošto danas baš ne izgleda tako. Ne, promislila ko neka glumica ono iz Hollywooda. Ovo je isto, zašto sam je tako lagano stavio? Da, znaš sigurno. Gledao si njegove filmove sigurno. Da, znaš sigurno. A znaš ga iz nekog filma? Pa da, znam, samo ne mogu se sjetiti kako se zove, to je neki strani glumac. Da. Joj, sad mogu ti reći neki njegov film. Ne, je ono Man in the Black, tako nešto? Da, jel je? Joj, a ja sam tako glup za te strane glumice, jesu Prija Smith možda? Da. Jel je? Koje ime, Will? Da. Okej. To, okej, sad će biti nešto jako teško. Ne, ajde. To si rekao i za prošlo, pa sam onda pogodio. Fuck. Baš me zanima da ovo, ajde. To ko Linda. Da, kako, Isuse moj Bože, kako? Ne. Mislim, ona mi je prva pala na pamet. Ajde, ubit ću se, a gledaj originalu, čekaj. Skužis. Daj, ne, meni bi ovo baš bilo teško. Okej, zapravo ovo je prelagano, da vidimo dalje. Previnamo ne, imali gubitnika. Ne, imali ćemo gubitnika, vjerujem mi, moje zadnje dvije nećeš pogoditi uopšte. Možda praćam se. Možeš možda, a poznato mi... Jel' to Miley Cyrus? Da. Ubit ću se! Ne teže, ajde. Ajde, evo se, ovo će biti malo teže. Ovo je danas odrasla osoba, ali na ovoj fotki nije odrasla. Harry Styles. O moj Bože, kako? Vidio sam tu sliku već. Ozbiljno, ja sam... Znači, pokažem Andrej i ona ostane onako izbezumljena, molim. Mislim da nisam vidio tu sliku ne bi znao. Ajme, možda ne. ti, ali vidi se. A mislim, ne. Svako je nas odabrao po 5 fotki, za sad jedan i drugi smo pogledali apsolutno sve. Kao je Britney Spears. Koji si skušao, meni je ovo... Meni je ovo najteža moja. Najteža, o moj Bože. Užas. O moj Bože, ja sam pogodio sve, znači... Daj mi zaplješći, molim te. I sada ide moja zadnja, ako ovo pogodi ja ću se ubit majke mi. A nadam se da neće, tako da on radi kaznu. Ovo je jedna poznata osoba. Nije. O moj Bože, kad si krenuo sad govorit, ovo... Dobro. Ovo je strana ili Hrvatska? Ja sam mislio da će pogoditi kad je krenuo govorit. Onda ne. Fuck. Ovo je strana ili Hrvatska? Ne znam baš. To znači da ja kaznu. Da. Kako ja ovo u nikad u životu nisam vidio. Ne, fakat jesi. To je žena koja pjeva. Okej, tako me stravi da mi pogodi trenutno i samo želim da se preda. Neko mi pada na pamet je ona Nikola, ali ne znam kako se preziva. Vjerojatno nije ona.
Kako Nikola? Nešto još... Ne. Da mi još malo čekaj ovo. Da, ja nemam pojma, evo. Nikolija. Nikolija! Pa šta imaš? Rekao možda u mladim danima. Ali ovog sad je tako stara, ono. Ne znam, odustao. Odustaje? Ponovio još malo napad. Šta si rekao? Odustaje. Okej, ja ću sad još malo pomagati sa mogućnosti. Ta osoba je danas i dalje živa, ima glazbenu karijeru i snima spotove svake godine. Ima puno fora, tipa... ne znam, ono... Svi voze kupljen auto samo. Ne razgradi. Da! Ne, nije, ovo moguće to... Majke ne razgradi. Pogodim da je to... A Lidl, fakat Lidl, mislim... Danas izgleda malo drugačije zbog svih operacija i botoxa i čega. Fakat Lidl. Mi sad idemo vidjeti koja je kazna i onda idemo napraviti kaznu i onda idemo odjaviti video. Ko je izgubi nek stavi limunu u oko. Isuse Bože! Ja ne vjerujem. Prije bi Bog išao držati na uzgovu. Gubitnik mora poješ licu paprac i metu soli. Boss trči ulicom. Radije bi gol, mislim Boska. Aha, radije bi gol jer zašto ne Boss samo? Oštaj čarape na uši, slikaj se tu sliku postaviti na profilu s grupim opisom. A ti mogu ja dobrati opis? Da. Ajde super, onda ću to napraviti. Čekaj, ajmo po neke čarape. Ili hoćeš ti staviti svoje čarape? Neću svoje, koje su mi na nogama. Čekaj, ja tu ću pred reflektom da bude dobro. Ali još uvijek ne vjerujem da je to ne ukradu. I ekipa, ovo je kazna koju ste odabrali, znači mora si staviti na uši čarape, Happy Socks čarape. Ovo čak još i dobro izgleda. I ne znam, ponovim stavit ću screenshot da vidite kako to izgleda. To mora držati 24 sata na profilu i ja biram opis, jedva čekam da vidite opis. Moram pozdraviti toga ko je napisao. Da, fuck, dobro si rekao. Ok, pozdrav za Anđelu Mandžukić koja nam je zadala ovaj zadatak, to je koja je njemu zadala ovu kaznu. Hvala ti Anđela. I ekipa, to je bilo to od videa, obavezno se pretplatite na njegov kanal, recite nam u komentarima ako želite da snimamo još, jer mi želimo snimati još, jel da? I želimo da vi želite da mi snimamo još, jel da? Želimo da vi želite da oni... Tako je. I ekipa, šta još moram reći, ne znam šta još trebam reći, sve mi je jasno, evo, trebaju komentirati, trebaju lajkati, trebaju šerat, ali ko šera videa danas. Osim samih youtubera i pretplatite se na njegov kanal, tako, to je tih 5 stvari koje trebate napraviti i to je bilo to od videa, a mi se vidimo u sljedećem videu. Bok! Bum! Šta je ovo?